Dobro večer, dragi prijatelje. I prvo želim da vas pozdravim u ime Ruskog doma i u ime ličnog direktora gospodina Evgenija Baranova, da poželim vam dobrodošlicu i želim danas da kažem, imam tu privilegiju danas da kažem nekoliko reči, rečenica, zašto mi odlučili da današnji praznik, dan slovenskog pisma, 24. maj, sveteći Ćiril i Metodije, da proslavimo upravo ovom tribinom i zašto smo odlučili da se zahvalimo pre svega Dragošu Kalajiću. Jer kad mi pričamo i kad uopšte mi razmišljamo o našim jezicima, naše tradicije, našem pismu, našoj kulturi. Normalno da idemo tamo u staru prošlost, u neke davna vremena, a često mi nekako zaboravljamo da kultura je jedan živ tok i uvijek postoje nešto, a pre svega neke ljudi koji nas neposredno vezuju sa tim, sa onom što zovemo tradicijom, znači stvaraoce te kulture, ljudi koji prenose to sa koljena na koljeno, a što još, ja mislim, važnije, često od, sa naroda na narod. I upravo jedna od takvih ličnosti u našoj istoriji je bio Dragoš Kalajić. Čovjek, jesno znamo da to je čovjek tradicije, ali i čovjek translacije, znači čovjek prenosa te tradicije iz nekih davnih vremena u sadašnost i u budućnost. Ali još mislim važnije da to, dobro, sa naše gledište je važnije, možda da to je čovjek koji je mnogo toga prenio i iz srpske i evropske tradicije, srpski kao deo evropske tradicije, u tradiciju, u savremenu rusku tradiciju, jer on je, nije nikakva tajna, da on je upoznao mnoge moje sunarodnike upravo sa tokovima tada aktuelne evropske konzervativne ili tradicionalističke misli, i zato otvorio mnogi horizonte za brojne ljudi u Rusiji. O tome će mnogo bolje od meni ispričati i akademik Natalija Nračnicka i doktor Jelena Bondarjeva, koji su lično ga poznavali. Ja samo od sebe mogu jedino vam da svedočim da možda više od 30 godina tomu kad u nekoj tadašnji dnevnoj štampi ili u nekim časopisima nalazio na tekste, apsolutno nije mi poznatog autora sa srpskog imena, bio sam stvarno baš zaprepašćen širinom i paradoksalnošću njegovih pogleda. Znači, to nije nešto bilo ono običajno, bilo van šina, van koloseka nekih idejnih, nekih, ne znam, idejnih percepcija, koncepta, šta ja znam. I zato, čak lično pamtim to ime od tog davnog doba, znam da je to apsolutno, to je nešto što dele mnogi ljudi u Rusiji, i zato mi smatramo da mnogo važno da i mi ovde u Ruskom domu na taj neki način kroz ovo veče koje je organizovano pre svega prijateljima i porodicom Dragoša da odužim ovom stvarno velikanu srpske misli, srpske kulture, čovjeka koji je mnogo uticao na kulturu naših zemalja i
koliko možemo vidjeti, on, taj njegov utjecaj trajaće. Zato još jednom pozdravljam vas, ne dužim dalje i prepuštam riječ našem dragom voditelju. Zahvaljujem se gospodinu Jegoru na dobrodošlici u Ruskom domu, a ja koristim priliku da se pridružim toj dobrodošlici koju upućujem svima vama. Hvala vam što ste večeras došli u Ruski dom na tribinu Dragoš Kalajić i Rusija. Dragoš Kalajić, istaknuti srpski slikar, filozof, pisac, svoju poznatu knjigu Rusija ustaje objavio je 1994. godine. Situacija u postsovjetskoj Rusiji, sećamo se, bila je tragično loša. Razmere propadanja u nekada moćnoj državi gotovo neverovatne. Rusija je bila na kolenima. Malo je ko, pogotovo oni uranjeni u prizemne logike, lišeni duhovnih i idejnih horizonata, mogao pomišljati na nekakvo ustajanje Rusije. Bilo je čak i onih koji su Kalajićev naslov smatrali neosnovanim ili čak tragikomičnim. Kalajić ipak, nakon što se uverio u veliko katoličko i germansko verolomstvo, svu nadu, veliki preokret i spas prave ili, kako je često isticao, bele Evrope, tada polaže u Rusiju, putuje u veliku zemlju, budi, hrabri, piše, upozorava svoje ruske sagovornike na ogromnu odgovornost Rusije za sudbinu Evrope i čitavog sveta u novom veku i milenijumu. Ukazuje da se pred našim očima okončava treći ili ti zapadni ciklus evropske civilizacije i da će ovaj novi koji se otvara biti u znaku slovenskog carstva, odnosno Rusije. Opominje ruske prijatelje da se ono što Zapad čini Srbima u ruševinama Jugoslavije, od opkoljavanja, razaranja države i društva, preko ekonomskih sankcija i protežiranja svih srpskih neprijatelja, do bombardovanja od strane Severnoatlantskog pakta, zapravo priprema i Rusiji. Da to predstavlja stvaranje međunarodno-pravnih presedana i uvežbavanje onoga što će biti učinjeno Rusiji. Napad Zapada na Rusiju je neminovan, ne samo zbog energoresursa kojima ona raspolaže, već još više iz metafizičkih i eskatoloških razloga, isticao je tada Dragoš Kalajić. Napad će u prvoj fazi biti u formi specijalnog i proksi rata, najverovatnije na prostoru Ukrajine ili u zoni srednjeazijskog geopolitičkog takozvanog mekog trbuha Rusije, ili možda istovremeno. Potom će nastati konačna bitka, takozvani Endkampf, koji će imati mnoge elemente Armagedona. Srbi će svojim herojskim otporom zadržati zver atlantskog Leviatana još 10 godina u balkanskom lavirintu. Toliko vremena ima Rusija da se uspravi, zbaci lance, ubrzano konsoliduje državu, vojsku, privredu, kulturu, službe bezbednosti, da ukloni izdajničke, zapadnjačke, liberal-kapitalističke elite i pripremi se za odlučujuću borbu. Nisu Dragoša Kalajića pokolebali pokušaj ismevanja, marginalizovanja i prećutkivanja. Nikada se nije vajkao što neprijatelj radi svoj posao. Brinuo se jedino da li će Srbi i Rusi uraditi svoj deo posla. Razgovara i objavljuje razgovore sa Iljom Glazunovim, Igorom Šafarevićem, Valentinom Rasputinom, Aleksandrom Duginom, Nikitom Mihalkovim, Sergejem Baburinom, Natalijom Naručnickom, Jurijem Loščicem. Objašnjava zašto je perestrojka zapravo katastrojka. Zašto je za Sloveniju i Evropu neophodan treći put i otvaranje civilizacijske alternative Zapadu.
Sve to završava ogledom, sva Evropa je u Rusiji. Danas, kada je u Ukrajini rat Zapada protiv Rusije ušao u treću godinu i kada se pred našim očima odvija sve ono o čemu je Dragoš Kalajić svojevremeno pisao pre tačno 30 godina, ne možemo biti iznenađeni. Razumevanje onoga što je Kalajić pisao o ulozi Rusije i slovenskog faktora u sudbini Evrope, u sudbini sveta, predstavlja viši oblik slovenske pismenosti. Pismenosti geopolitičke, filozofsko-istorijske, verske, etičke, eskatološke. Odnos Dragoša Kalajića prema Rusiji i Slovenima i danas vodi u neka od čvornih pitanja naše epohe, tražeći dublje razumevanje. O svemu tome, na današnjoj tribini Dragoš Kalajić i Rusija na dan slovenske pismenosti 2024. govorit će ugledni gosti uz ekskluzivna video uključenja iz Rusije. Uostalom, time i počinjemo večerašnju tribinu. Poštovani gosti, zadovoljstvo mi je da najavim videozapise iz Moskve, akademika Natalije Naručnicke, koja će nam preneti sećanja na Dragoša Kalajića i doktora Jelene Bondarjeve, direktorke Centra društvenih izdavačkih programa Fonda istorijske perspektive u Moskvi, koja tumači lekcije Dragoša Kalajića. Ovome svakako dodajemo da ćemo u nastavku biti u prilici da čujemo utiske doktora Miše Đurkovića, doktora Aleksandra Gajića, Dragana Ćirjanića, o odnosu Dragoša Kalajića prema Rusiji i njegovom poimanju tokova stvarnosti. Još jednom, dobrodošli u Ruski dom na tribinu Dragoš Kalajić i Rusija. Совсем недавно исполнилось бы 80 лет Драгошу Калаичу. Должна сказать, что встреча с Драгошем Калаичем произвела на меня такое неизгладимое впечатление. Пожалуй, это одна из самых ярких личностей, которые я встречала в интеллектуальной жизни и в России, и в Сербии, и вообще в мире. Удивительный, красавец, многогранно образованный, истинный джентльмен, рыцарь, знающий историю, причем не просто ее знающий и цитирующий, он ее постигал, как вот у Тойнби есть книга «Постижение истории». У него было потрясающее историческое чутье. Он как-то прекрасно понимал, куда движется магистральная нить истории. И в отличие от большинства обывателей, понимал, что хотя и река вот поворачивает за видимым утесом, в конечном итоге она течет совсем в другом направлении. Он обладал панорамным взглядом на историю искусства, на ценности, которые подвигали художников в широком смысле слова на создание каких-то величайших, будоражащих душу, ум, сердце произведений, будь то живопись, будь то драма, будь то Шекспир, будь то Флобер. И он, в отличие от большинства славянских, в том числе и русских интеллектуалов, будучи хорошо образованным и, безусловно, начинал свое образование, которое было таким западноцентричным, он совершенно не оказался порабощенным вот западноевропейской современной политической схемой. Он чувствовал упадок, который проявился вот сегодня, когда его уже с нами нет очень ярко, но он как будто предвидел это. И в отличие от вот таких интеллектуалов, типичных для наших стран и для наших обществ, он не был западником совершенно, хотя абсолютно не отрицал величайшие достижения западной культуры. Более того, он был сам носителем этих ценностей
этих величайших произведений и достижений. Но он видел, прекрасно понимал, что те интеллектуалы, которые в свое время склонились перед, на колени перед улыбкой Джоконды, перед блеском картезианской логики, сегодня не увидели бы ничего на Западе, кроме каббалистических строчек интернета и ростовщика везде и во всем. Он был совершенно другим, он каким-то был исполином совершеннейшим. Его, с ним говорить было интеллектуальное удовольствие. Я помню этот ужин с ним, с его супругой, и дочь его приходила, Соня. Это было просто событие для меня. Я очень дорожу этими воспоминаниями. Он знал другие цивилизации. Я когда впервые прочитала, еще не будучи знакомой с ним, его статью, которая была переведена на русский язык и напечатана в журнале «Славяне», я была потрясена этими подходами. Вроде бы фактами оперируют теми же, которыми оперируют и другие, но выводы какие-то совсем другие. И причем они показались мне очень убедительными. То есть для него, как художественной натуры, очень много значили символические вещи, помимо такого рационалистического, позитивистского знания. Безусловно, это ярчайшая фигура интеллектуального XX века, и, конечно, для сербской культуры, для русской культуры. Его наследие еще, наверное, до конца не познано, до конца не изучено, и мы вспоминаем его. И хотелось бы еще перечитать его, эти какие-то удивительно яркие, неожиданные, при этом необычайно убедительные описания вот того, куда это все движется. И, конечно, он был бы сегодня с нами. Он, в отличие от обычно хорошо образованных и знающих языки, как он жил в Италии, работал и учился и в других местах, людей, он совершенно не стал вот западником в том пошлом, совершенно пустом таком смысле слова, как мы вот сейчас видим вокруг нас. Он понимал, наверное, что будущее как раз вот за нашей цивилизацией, которая, если освободится от оков вот этого рабского мышления и соединит в себе вот все то, что создано действительно вот христианским миром в области искусства, культуры, философии, осмысления, то именно у нас вот еще есть силы, нерастраченные силы, не до конца реализованное призвание, чтобы не погиб мир, чтобы не было конца истории. Вот Драгош Калаич был из тех, благодаря кому не может быть конца истории. Дорогие друзья, для меня большая честь делиться с вами своими воспоминаниями и размышлениями о замечательном сербском общественном деятеле, философе, художнике Драгоше Калаиче. Для начала мне бы хотелось отметить, что многостороннее, многогранное наследие Драгоша Калаича в последние годы становится все более и более востребованным, все более и более актуальным. Когда мы с ним познакомились, это было в самом начале 90-х годов. Мы познакомились в 91-м году и стали очень тесно сотрудничать. Его очерки в журнале «Дуга», его выступления, его книги вызывали порой неоднозначную реакцию, и многие его размышления казались, может быть, искусственными, может быть, преждевременными. А вот сейчас, когда на наших глазах разворачивается очередной акт мировой цивилизационной драмы, которую Драгош Калаич предвидел, о которой неоднократно говорил, это драма столкновения западного мира, мира либерального капитализма
и традиционных цивилизаций. И вот именно в силу того, что сами исторические события продемонстрировали справедливость, правильность размышлений Драгоша Калаича, именно поэтому созданные им тексты сейчас обретают новую жизнь и особую актуальность. Драгош был, безусловно, универсальной личностью. Как он сам говорил в таких случаях, о таких людях, человек Ренессанса. Да, он действительно был человеком Ренессанса, потому что он был художником, настоящим академическим художником со своим стилем, со своими образами и символами. Он был философом, безусловно, философом, который овладел всем багажом классической философии, современной философии. Он прекрасно знал историю, как мировую, европейскую, так и русскую историю. Но при этом, что особенно делает его человеком Ренессанса, это был человек действия. Он не был человеком отвлеченных знаний, он не был философом, заключенным в башню из слоновой кости. Он творил эту историю в своей жизни и в жизни его страны. Мы дружили и общались в течение 6 лет в очень сложное время, переломное как для России, так и для Сербии. И Драгош не мог стоять в стороне от событий. Он был весьма активным участником политической жизни. Он был весьма активным участником событий, которые разворачивались на территории распадающейся Югославии. И совершенно не случайно он стал сенатором рождающейся Республики Сербской. Так что он был не только философом и великолепным художником, он был практиком. И это очень сильно выделяет его из многих его современников. А мне, в общем, запомнились его слова, которые он проговаривал неоднократно в наших встречах и беседах, но также повторил и в интервью, которое давал уже в конце 90-х годов русскому журналу «Слово». Он сказал: «Смутного времени не надо бояться. Из него надо извлечь уроки и собрать силы для выхода, для освобождения от его власти. Это своего рода чистилище, которое послано нам, чтобы испытать наше достоинство, наши качества на прочность. Если мы не сохраним все свое духовное богатство и силу, значит, что-то не так в нас самих». То есть мы должны в эти мрачные времена откристаллизовать весь свой опыт, отобрать все то, что составит основу нового православного порядка. Тогда, когда Драгош произносил эти слова, многим они казались некой утопией. Но не сейчас. А вот сейчас, когда Россия, о чем также говорил Драгош, вступила в новую фазу своей государственной жизни, когда она вынуждена была уже на поле настоящей брани, а не мировоззренческой, выступить в защиту своего суверенитета, произошло то, о чем говорил Драгош Калаич еще в 90-е. Россия проснулась. И уверена, что сейчас Калаич был бы горд за Россию. Драгош был абсолютно оригинальной творческой личностью. В нем, как многие замечали, счастливым образом сочеталось знание Европы, западной цивилизации, знание не поверхностное, глубокое научное знание, и душа, и сердце,
и симпатии славянофила. Вот эта антиномия западников и славянофилов, которые, собственно говоря, характерны для русской философии в первую очередь, но в известном смысле и для сербской, она была преодолена Калаичем в его размышлениях, в его построениях философских, потому что он воспринимал и Сербию, и Россию как часть большой индоевропейской цивилизации, объединенной единством исторического задания и исторического пути. И он неоднократно подчеркивал, что Европа и Запад не тождественны. Не случайно многие и в Сербии, и в России называли Драгоша Калаича апостолом третьего пути. И это очень справедливо. Если тогда, в 90-е годы, не совсем было понятно, а что такое третий путь? Это было, безусловно, отрицание либерал-капитализма в его апофеозе, форме, которая откристаллизовалась в Соединенных Штатах Америки. И это, безусловно, не был путь, которым прошла наша страна, Россия, через горнило опыта построения социализма. И тогда Калаич говорил о том, что те, кто хочет вернуть Россию после того, как социализм рухнул, назад в капиталистическую формацию, на самом деле хотят повернуть историю вспять. Дальнейшее развитие России должно идти по третьему пути. По такому же пути должно идти и развитие Сербии, да и вообще человечество, которое должно преодолеть опыт как левого соблазна, так и соблазна либерал-капиталистического. Какой это третий путь? Этот третий путь, безусловно, связан с традиционной цивилизацией. И вот поиски основ вот этого суверенного, национального, независимого государственного развития как раз и делал очень привлекательным труды Драгоша Калаича для русских интеллектуалов 90-х годов, которые сами находились в таком же духовном и интеллектуальном поиске. Мне повезло, и мне, и вот моему супругу, когда мы работали в Сербии, подружиться с семьей Драгоша Калаича, с ним и его супругой Весной, прекрасным архитектором. Мы часто встречались, практически каждую неделю, с ним, а также с Момой Капором, прекрасным сербским писателем и художником. К сожалению, их нет уже с нами, ни Драгоша, ни Момы Капора. Но их творчество, оно, безусловно, с нами, оно никуда не ушло. Драгош Калаич проявлял необыкновенную заинтересованность в установлении контактов с русскими интеллектуалами, мыслителями, писателями. Ну и мне повезло, мне удалось в чем-то тут оказаться быть для него полезной. Мы оба с моим мужем закончили исторический факультет Московского государственного университета, и наше образование позволяло нам в полной мере оценить все богатство личности Драгоша Калаича, а также тот факт, что я представляла в 90-е годы газету «Литературная Россия», а также издательство «Молодая гвардия», где я работала в серии «Жизнь замечательных людей», и еще ряд журналов патриотического направления, таких как журнал «Москва», как журнал «Слово», позволил мне познакомить Драгоша Калаича с моими русскими друзьями. Это движение, которому я принадлежала и думаю, что принадлежу, тогда называлось обычно почвенничеством, потому что славянофилами было бы, наверное, не совсем точно называть этих русских мыслителей. В эти годы в Сербию
по приглашению Драгоша Калайча приезжали такие русские писатели, как Юрий Михайлович Лощиц, как Александр Андреевич Проханов, философ Эдуард Володин, Илья Чеслов. Когда Драгош приезжал в Москву, то он познакомился с выдающимся совершенно русским мыслителем Игорем Ростиславовичем Шафаревичем, с Натальей Алексеевной Нарочницкой. И в своих интеллектуальных поисках он нашел в лице вот этих мною перечисленных русских писателях и общественных деятелях единомышленников. И это очень окрылило его и утвердило его в его надежде на будущее развития России. Не могу не вспомнить замечательную совершенно поездку вот этой группы русских писателей и журналистов с Драгошем Калайчем в Республику Сербскую, которая состоялась в 1993 году. Она оставила след, безусловно, в жизни всех этих русских писателей. И именно тогда Драгош Калайч познакомился с Александром Дугиным. И они установили, в общем, творческие и дружеские отношения, которые продолжались длительные годы. Откуда у Драгоша Калайча возник вот этот интерес к России, к русской философии, к русской политической и общественной мысли? В юности ему довелось познакомиться с удивительным представителем русской эмиграции, художником Леонидом Шейкой, который был философом и художником, который создал известное направление, группу «Медиали». В эту группу входила также Ольга Иваницкая, которая тоже принадлежала к семье русских эмигрантов. И через Шейку Драгош познакомился с философским наследием русской эмиграции, с трудами таких философов, как Бердяев, как Ильин. И в этом, на этом пути он сдружился с выдающимся сербским интеллектуалом Недельковичем. Также тесные отношения связывали Драгоша Калайча с другим очень интересным русско-французским писателем, интеллектуалом Владимиром Волковым. В чем-то их личности были очень близки Драгош и вот Владимир Волков, даже по каким-то таким биографическим моментам. Вот этот мост от старой России к России новой, к России национально ориентированной, он был очень значим для Драгоша. И мы с ним в общении часто обращались к сюжетам, связанным именно с русской эмиграцией, в том числе с русской эмиграцией, столь обильно присутствовавшей в межвоенный период в Королевстве Югославии. Я немного пишу об этом в своей книге «Русские корни, сербские ветви», где вспоминаю о своем общении с Драгошем Калайчем. Мы уезжали из Югославии в 1994 году. У нас заканчивался мандат у моего мужа дипломатический. Сын поступил на исторический факультет Московского университета. И мы уезжали. И когда мы последний раз встречались с Драгошем и Весной, желая нам счастливого возвращения на родину, Драгош произнес: «Чувайте ми Югославию». Это были знаменательные слова. Это были те слова, которые, по преданию, король Александр произнес, будучи смертельно раненым в Марселе. И только один человек эти слова услышал. «Храните мою Югославию». Это якобы были последние слова короля. Вот этими словами напутствовал нас Драгош Калайч на нашем пути домой.
Ну что ж, сохранить Югославию нам, конечно, не удалось. Но нам, мне кажется, есть что хранить. Очень важно сохранить суверенную, национально ориентированную Сербию и такую же суверенную Россию. И закончить мне бы хотелось еще одним эпизодом, о котором рассказывал Драгош Калаич. Этот эпизод произошел на Пале в Республике Сербской, когда он беседовал с Радованом Караджичем. Один из собеседников, обращаясь к Караджичу, сказал, что вот что ты общаешься с этим человеком, он же социалист. На что Караджич ответил, и Драгош обращает на это внимание. Нам нужны все люди, которые хотят быть с нами. И левые, и правые. И социалисты, и консерваторы. И верующие, и забывшие веру отцов, и молодые, и старые. Все должны объединиться в своем общем служении. Лишних сербов у нас нет и быть не может. Лишних русских у нас тоже нет. Poštovani prijatelji, bili ste u prilici da čujete Nataliju Naročnickaju i Jelenu Bondarjevu. U nastavku programa obratit će vam se naši istaknuti delatnici Dragan Ćirjanić, dr. Aleksandar Gajić i dr. Miša Đurković. Zamolit ću prvo da vam se obrati gospodin Dragan Ćirjanić sa radom Rusija kao poslednja odbrana Evrope. Dobroveče, poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi gosti. Nadam se da nisam nikoga uvredio sa ovakvim obraćanjem zbog zakona novih kojim nas Evropska unija jezički okiva. Prava nekorektnost neka ostane pred vratima ovoga doma, a mi ćemo danas da proslavimo dan slovenske slovesnosti. Već činjenica da ste došli u ovolikom broju govori mnogo. Još uvek smo suvereni u svom jeziku. Čovek koji nas je okupio večeras dao nam je svojim delom jednu celovitu sliku modernog sveta koju valja usvojiti kao moćnu polugu i stajalište za tumačenje, razumevanje i otpor sveobuhvatnom zlu koji nadire sa svih strana. Trezvenost, smirenost, razboritost daje i superiornost nad tim silama destrukcije i osvetljava naš trenutak i naše mesto u ovom momentu naše civilizacije. Ovo stajalište o kome je reč je sa najviših vrhova duhovnog pejzaža našeg milenarnog putovanja kroz vreme naše jedinstvene evroarijske rase. On je za sebe govorio da je samo karika u lancu naše tradicije, karika koja je postala institucija najboljih srpskih vrlina i vrednosti u trezoru našeg duhovnog nasleđa. Njegovo delo zaslužuje našu pažnju zbog same naše egzistencije. Današnju temu otvorio bih sa evokacijom velikog dela našeg najznačajnijeg umetnika 20. veka. Ima jedan deo u romanu o Londonu Miloša Crnjanskog koji čini mi se slikovito ilustruje Dragošev odnos prema Rusiji, gde glavni junak, knjaz Rijepnin, beli ruski emigrant, neke od poratnih godina gleda u jednom londonskom bioskopu žurnal da bi video Moskvu, bar na filmu. Na platnu je bio Kremlj i Crveni trg, Parada pobede. Kaže Crnjanski, gledajući komandanta trupa kako daje raport Rijepnin,
oseti kako ga podilaze mravi. Grlo mu se osušilo. Sve je bilo kao i u staroj ruskoj vojsci. Bar mu se tako činilo. Bilo mu je sasvim svejedno kakva je imena komandanata čuo. Ono što ga je zanelo bila je forma parade te dvojice na konju. Bila je ista kao i bivša stara u staroj vojsci. Sablja je sevnula, isto onako kao i u doba kada je i on jahao u pratnji Brusilova u petom ili šestom redu, ali prisutan, nasmešen i veselo. Dragoš je voleo tu scenu i često ju je evocirao. Voleo je taj ruski kontinuitet, uprko svemu. Samo se forma menja, jezgro kao da ostaje netaknuto. To je pogled jednog usamljenika, aristokrate, čiji svet je poražen i koji se obreo u sredini u kojoj ne nalazi smisao, u epicentru zapadne civilizacije, cinične i hladne. Iza tanke koprene uljudnosti otkriva moralnu degradaciju ljudi koji se podčinjavaju nekoj tamnoj i nepoznatoj sili. I Rijepnin i Kalajić nose to slovensko nezadovoljstvo zapadom, jer svuda vide ruševine ljudskosti. Dekadencija života na zapadu išla je drugim putevima, različitim od brutalnosti bolševizma. I ta brutalnost, ma kako neljudska bila, manje je uzela duše ljudi. Knjaz Rijepnin kao da traži i najmanji povod da u voljenoj Rusiji vidi preživelu vrlinu i snagu koja je i zalog preporoda. Nije sve gotovo, ima nade. Ubrzanje i zaoštravanje krize vremena u kome živimo upućuje nas sve češće i sve više na delo Dragoša Kalajića, koji je krizu predvideo i njene uzroke jasno sagledao i aktere razobličavao znajući skrivene namere i zakonitosti njihovog delovanja. Jedan je od retkih Evropljana koji je sagledao ideološku matricu novog doba i povezao događaje i ličnosti na izgled i na prvi pogled nespojive u celinu jednog davno zasnovanog i neljudskog projekta koga danas nazivamo Novi svetski poredak. Taj rat epskih razmera protiv sveta tradicije iziskuje razumevanje duhovnog i ideološkog aspekta celine napada. Polje kulture kao polje duhovnih sila koje oblikuju sve ostale segmente života, najpre i najviše trpi napade i promene sveta, materijalizma i degradacije ljudske egzistencije. Za ovu priliku smatram da je važno imati dve premise na umu kada je u pitanju odnos Dragoša Kalajića prema Rusiji i Evropi. Prvo, da je komunizam zakonomerni proizvod i samo drugo lice kapitalizma u svetu jedne trećerazredne trgovačke civilizacije zasnovane na ekonomizmu. U Rusiji je izvedena komunistička revolucija kao etnički pokret judaizma pokrenuta i finansirana od bankarskih korporacija sa Wall Streeta, a ne kao većinski izraz volje ruskog naroda. Druga premisa koju treba pomenuti je davnašnji uvid Kalajića da Evropska unija nije evropska, već je tvorevina američke oligarhije i njenih težnjika stvaranju jedne veštačke zajednice bez suvereniteta i podređene kontroli i diktatu jednog okultnog centra finansijske moći. Poistovećivanje zapadne Evrope sa pojmom Evrope je velika greška i svi autentični Evropljani to vrlo dobro znaju. Malo je ličnosti kroz koje su se velika pitanja Evrope, Rusije i sveta prelamali na tako jedinstven, sveobuhvatan način kao što je to bilo kroz radove i poglede Dragoša Kalajića. Način jedinstven po spoju idealizma i realizma, romantike i oštre observacije, stanja duha u svetu, pogleda lišenog svake iluzije, ali ne i bez vizije, specifičnog spoja, delotvornog pesimizma i nade s one strane samoobmanjivanja.
Ukratko, suvereni arijevski pogled autentičnog Srbina, Slovena i Evropljanina. Kroz njega je ideja konzervativne revolucije, buđenja evropske tradicije, suprotstavljene plutokratskom i liberalnom kapitalizmu i smrskane iznuđenim drugim svetskim ratom, preživela i dobila novu snagu takozvanog trećeg puta, obogaćenog preživljenim iskustvima. Retko ko je shvatao Rusiju i njenu tragičnu borbu za opstanak, zarobljenu bankarsko-bolševičkim prevratom, borbu tako reći vezanih ruku, koju je dobila uz ogromne žrtve. Malo ko je tako jasno raspoznavao autentičnu rusku dušu ispod pokrova bolševizma. Rusija se oslobađa tog nasleđa, ne odričući se žrtava borbe za opstanak. Tu tragediju ruskog čoveka retko ko je kao Dragoš Kalajić shvatao i uočavao u svojim esejima i putopisnim intervjuima. Možda još samo Miloš Crnjanski i Curzio Malaparte. Rusija se mora i može shvatiti samo kroz paradoks. Tačku gledišta svojstvenu duhovnim kapacitetima izuzetnih priroda. Prava istorija Evrope je i satkana od takvih ličnosti, kadrih da nose teret i teret kontradikcija i da se izdignu iznad njih. Kroz njih se i odigravaju najvažniji događaji i drame. Oni su pravi glas naroda i kultura Evrope. Ušavši u novi ciklus evropskih i svetskih događaja i odnosa savremenog doba, oslobođena ideoloških stega proletarskog internacionalizma, Rusija je spremna da sudbinski preuzme baklju konzervativne revolucije i spase sebe od pošasti globalizma i postane magnet i novi centar evropskog buđenja. Današnja zapadna Evropa je duboko bolesna. Ljudi, odvojeni od svoje tradicije, kreću se kao stranci u prostorima nekadašnje slave i veličine, koju su stvarali sasvim drugačiji ljudi, ljudi snage, vere i morala. Današnja Evropa je parodija onoga što je nekada bila. Američki trojanski konj anti-Evrope u vidu Evropske unije i NATO pakta uzurpirao je evropski prostor posle poraza evropskih naroda nakon Drugog svetskog rata. Agresivna uzurpacija naglo se pojačala posle raspada Sovjetskog saveza. Živimo u vremenu agendi, otvorenih i skrivenih planova o preumljenju čoveka i prekonfiguraciji sveta realnosti. Ista mesijanska groznica koja je napala carsku Rusiju sa idejom proletarskog internacionalizma, zahvata zemlje Zapada sa idejom demokratije, ljudskih prava, transhumanizma. Isti akteri liberalne leve orijentacije promovišu ideje koje menjaju samu suštinu života. U toj borbi nametanja gubi se normalnost i izaziva permanentni sukob koji kroz haos i strah rađa pokornost. Iste snage, transformisane u vremenu, pojavljuju se i ovde i sada, i onda i sada. Svaki suverenitet i nacionalizam im smeta na putu ostvarenja mračnih ciljeva promene sveta. Rusi su stekli imunitet i zato su meta opšteg napada. Velika je biblioteka dela koja razmatraju odnos Rusije sa Zapadom, od dela Slavjanofila do Danilevskog, Leontijeva, Dostojevskog, Berđajeva, Iljina, Solženjicina, Šafarevića i drugih. Dragoš Kalajić je u svojoj knjizi Rusija ustaje bratskom otvorenošću dotakao važna identitetska pitanja koja utiču na dugoročnu determinisanost Rusije prema sopstvenom biću i prema Evropi. Kalajić primećuje da je jedna od najvećih slabosti Rusije nedostatak jasnog i odlučnog ruskog samoodređenja. Taj nedostatak tumači time da je Rusija kao noseća nacija imperije žrtvovala celovit život svog nacionalnog bića. Na tu žrtvu sovjetska pseudoimperija je svalila i doktrinarno neprijateljstvo spram nacionalizama, ciljajući skoro redovno
Ruse i ponašaju i pošteđujući ostale. Povest sovjetske pseudoimperije obeležena je slobodnim, često zvanično posticanim te vanrednim razvojem niza nacionalnih i etničkih kultura, izuzev ruske, samozatajene ili prigušene nizom ograničenja, počevši od stalnih spoljnih sumnjičenja da nastoji rusifikovati sve ostale sastojke. Stoga, politički nacionalizmi, koje je krotila i zatomljavala doktrina proletarskog nacionalizma, nisu umeli da uvide pravog neprijatelja, već samo sopstvene protivruske predrasude, kaže Kalajić. Tako je klasična evroazijska škola među belim emigrantima, izbjegavajući rusku samospoznaju, stvorila teoriju evroazijske nacije. Tu teoriju nastavili su i neki savremeni neoevroazijci, smatrajući da osobenost ruske nacije leži u tome da nije ni evropska ni azijska, već evroazijska, kao plod simbioze slovenskog i mongolskog ili turanskog genofonda, izvršene poglavito u vreme skoro trovekovnog vazalstva ruskih kneževa, potčinjenih Zlatnoj ordi. Kalajić tu teoriju obesmišljava duhovito primećujući da bi po istoj analogiji Atila i Džingis Khan bili politički samosvesne preteče evropskih integracija. Stiče se utisak, nastavlja Kalajić, da od tog prepoznavanja i priznavanja azijskih i prizivanja azijskih, odnosno azijatskih svojstava ruskog bića, ideolozi neoevroazijstva očekuju prevladavanje stradalničke sudbine i povesti ruskog naroda, pretpostavljajući da su one izravne posledice gajenja slovenske velikodušnosti te pravoslavne trpeljivosti i dobroćudnosti, umesto mongolske ili turanske te islamske nasilnosti, netrpeljivosti i bezobzirnosti. Iz takvih pretpostavki oni izvlače zaključke o ruskoj idealnoj spoljnoj politici kao alternativi atlantskoj političko-kulturnoj mondializaciji i ekonomskoj globalizaciji. Reč je, nastavlja Kalajić, o potrebi stvaranja evroazijskog bloka koprosperiteta kristalizovanog oko niza osovina višestranih političkih i verskih, vojnih i ekonomskih saveza, od Moskve, Moskva-Teheran i Moskva-Nju-Delhi do Moskva-Peking i Moskva-Tokio. Valjanost takve jedino ispravne alternative planetarnom parazitizmu atlantskog novog svetskog poretka je nepobitna, ali za nju nije neophodno postojanje neke evroazijske nacije. Tim pre, jer su u pitanju dobro i davno poznate ideje nemačke škole geopolitičkog mišljenja, izlagane nadasve u radovima Karla Haushofera i Karla Schmidta. Bežeći od ideologije svojih neprijatelja, Rusija je napustila i simboliku i glavna nadahnuća koje pre svih ona baštini, a to je više milenijska istorija arijevskih seoba i migracija koje su se dešavale na tlu koji naseljava upravo ruski narod. Kalajić kaže da bi valjalo osvetliti i rehabilitovati zapravo evroarijsku, a ne evroazijsku prirodu i vertikalu ruske nacije. I sama spektakularna ratna sudbina barona Romana Fjodorovića Ungern von Sternberga, koji je za vreme oktobarske revolucije stvorio azijsku konjičku diviziju sastavljenu od Rusa, Mongola, Burjata, Japanaca pa i Srba, više govori o njenoj evroarijskoj nego evroazijskoj inspiraciji, jer se vodila pod stegom budističkih svastika jednog jakog evroarijskog znamenja. Bio je to poslednji pokušaj otpora boljševičkoj i materialističkoj revoluciji. Okrećući se prostranstvima Azije umesto
evroazijske teorije, Rusija bi trebala pronaći svoje pravo biće u evroarijskim mitovima kojima je natopljen prostor azijskih stepa i Kavkaza. Rusija bi trebala da stane na čvrsto tlo svoje indoevropske tradicije i identiteta, koje je bolševičkom revolucijom razoreno. Kroz nasilnu propagandu da je ruska carevina bila tamnica neruskih naroda, bilo je lako iscrtati nove administrativne podele unutar države, koje su dale pečat i mogućnost centrifugalnim silama odcepljenja, čijim bolnim posledicama smo svedoci danas. Kada je jako identitetsko jezgro nacije naroda nosioca imperialne ideje, onda su i centrifugalne sile manje i kohezione, i kohezijona moć centra gravitaciono drži na civilizacijskom okupu ostale etničke skupine. Stoga pretpostavljena kompozitna evroazijska nacija ima slabiji identitetski potencijal i od Rusije bi načinila neku verziju azijske Amerike, melting pot, novokomponovanog Frankensteina, slabog da se na duhovnom polju nosi sa izazovima budućnosti i da u krajnjoj liniji služi nekom novom globalizmu. Kalajić zaključuje da je konfuzija geopolitičke i etničke razine neosnovana i sasvim izlišna za spoljnopolitičko, ekonomsko i kulturno delovanje u svim geopolitičkim dimenzijama evroazijskog kontinenta. Nije neophodno biti mešanac evropskih i azijatskih gena, predstavljajući se kao nekakvi samonabeđeni evroazijski mešanci umesto kao evropljani i belci. Rusi izvesno neće steći veće naklonosti u Teheranu, New Delhiju, Pekingu ili Tokiju. Za veliku politiku dostojnu evroazijskih magnituda dovoljno je raspolagati odgovarajućim geopolitičkim moćima. U nekoliko svojih govora o Rusima i Rusiji predsednik Vladimir Putin je odredio ruski položaj prema Evropi. Rusija je jednom polovinom u Evropi, a drugom u Aziji, ali naša kultura je evropska i najveći deo ekonomskih odnosa se ostvaruje sa Evropom. Izvesno je da pazimo na odnose sa Amerikom i Dalekim istokom, ali naša budućnost je Evropa, govori iz 2003. godine. Među evropskim nacijama Ruska je izvesno jedna od etnički najcelovitijih. U poglavlju Poslednji Evropljani Kalajić evocira reči grofa Versilova iz romana Mladić Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, gde nam pruža najdublje određenje ruskog čoveka. Dostojevski kaže: jedino je Rus, i to čak i u naše vreme, dakle još mnogo pre no što se bude sveo opšti račun, stekao sposobnost da bude u najvećoj meri Rus baš tada kada je u najvećoj meri Evropljanin. U tom jeste bitna nacionalna razlika između nas i svih ostalih i u tom pogledu smo mi nešto potpuno zasebno. U Francuskoj sam Francuz, sa Nemcem Nemac, s antičkim Grkom sam Grk i tim samim u najvećoj meri Rus. Tim samim sam pravi Rus i najbolje služim Rusiji zato što nosim njenu glavnu misao. Dok divni Igor Šafarević, inače dalekim poreklom Srbin, misli da je ta osobina Rusa neka vrsta nedostatka, političkog poroka i slepila, pa kaže: često sam imao prilike da čujem da Rusi nekakvom naivnom zbunjenošću pokušavaju da shvate zašto Ukrajinci, Belorusi ili Litvanci ne žele da dobro nauče ruski jezik i da se preobrate u prave Ruse. Postavlja se pitanje zašto drugi žele da budu samo delići jedne celovitosti umesto da je potpuno žive, imajući u sebi i ono posebno ukrajinsko, belorusko ili litvansko, što i svako ko je verodostojni Rus ima ili može da ima. A onda nailazi najlucidniji i najdublji Kalajićev uvid u tu zapitanost. Kao da je milenarni život
u prostorima prvih pokreta rasejanja evroarijskih naroda učinio Ruse u svakom pogledu najbližim iskonskom etnosu i njegovoj celovitosti. Ostali su odavno otišli, ali Rusi su ostali. U takvom stanju celovitosti i potencijalnosti poslednjih Evropljana mogu se pokazati spasonosnim za Evropu. Velika drama evropske istorije odvija se pred nama. Evropa je doživela kulturni genocid, čije ubrzanje se dešava naročito posle Drugog svetskog rata, kada je evropski čovek ostao bez religioznog i kulturnog uporišta koje ga je formiralo tokom hiljada godina. Sveto trojstvo odnosa čoveka, Boga i sveta je narušeno. Sam sa iluzijom svojih sloboda, prepušten na milost i nemilost silama ekonomije i destrukcije, stranim njegovom autentičnom biću, on se našao na ivici opstanka i iščeznuća. Naša civilizacija podstiče najniže porive čoveka, koji uzimaju planetarne razmere. Okultni i neobjavljeni rat protiv Evrope dobija i svoje epiloge u podloj izdaji otvaranja svojih granica milionima migranata neevropskog porekla. Ovaj napad na Rusiju je napad na poslednji bastion Evrope, čiji je Rusija baštinik, čuvar i garant. To je napad neevropskih sila na Rusiju kao deo Evrope. Evropska sreća i budućnost je u spoju veštački razdvojenih delova. Ako imamo zajedničke početke, prirodno je da se zajedno i budućnosti okrenemo ili ćemo slabiti i uništavati jedni druge do kraja vremena i na radost neprijatelja koji sve to podstrekava. Potreban je slom sadašnjeg sveta iluzija da bi došlo do tog spajanja. Oživljavajući rusofobiju, neprijatelji Evrope čine sve da do toga ne dođe, produžujući agoniju. Ne zaboravimo da je prava meta ovog sukoba borba protiv belog čoveka arijevske Evrope. Projekat Ukrajina je i predviđen da bude dugo krvarenje i razdor Evropljana i Slovena, da bi na toj krvi vampiri anti-Evrope zasnivali svoj inače veštački stvoren i prevaziđen model života. Dugi povratak celovitosti Evrope Kalajić vidi u novoj ulozi Rusije, koja će pružiti konkretne projekte Evropi prethodno oslobođenoj od američkog vazalstva. Prepreka na tom putu je poslovični kompleks inferiornosti ruskih zapadnjaka, koji je čudnovato negovan i tokom perioda SSR-a prema Americi, kada je glavni cilj u svemu bio stići i prestići Ameriku. Rusija mora da se oslobodi Amerike kao repera i paradigme. Oslobađajući se Amerike, oslobodit će se samim tim i duhovnog nasleđa komunizma. Za pravu budućnost Rusije, Amerika je u suštini nevažna. Kada se Rusija oslobodi tog kompleksa i okrene svojim misliocima s kraja 19. veka, koji su videli još tada da je put zapadne civilizacije pogrešan i da slediti taj put znači državno i nacionalno samoubistvo, tada će ona pronaći evroarijske pozicije svog bića, što će biti prava alternativa Zapadu i otvoriti novi ciklus života Evrope. Ti poduhvati su dovoljni da pokrenu u ljudima Evrope novi entuzijazam koji će naći svoj božanski oblik i odgovarajuću religioznu formu. Rusija kao baštinik polarnog hiperborejskog svetog kruga evropskih vrednosti sve se više ukazuje kao imperija spasa koja će bljeskom otkrovenja vratiti izgubljenu duhovnost Evrope. Bez Rusije Evropa je samo partikularna tvorevina, osuđena na nestajanje, a sa Rusijom je primordijalna imperija budućnosti. Dragoš Kalajić će biti jedan od velikih inspiratora evropske vrline, koji je u vremenu najvećeg potonuća zadržao viziju nekadašnjeg sjaja i projektovao ga u budućnost. Doći će vreme kada će ga Rusija prepoznati kao jednog od svojih
koji su joj otvorili duhovna vrata pobede. Eto, to su ukratko bili stavovi Dragoša Kalajića o Rusiji i Evropi, stavovi mislioca konzervativne revolucije i zastupnika ideje trećeg puta ka povratku Rusije, ključne evropske zemlje, na mesto koje joj je proviđenje, koje joj proviđenje i pripada. Po proviđenju i pripada. Hvala. Zahvaljujem se Draganu Ćirjaniću koji vam se obratio sa radom Rusija kao poslednja odbrana Evrope. Zamolit ću doktora Aleksandra Gajića da vam se obrati sa radom Rusija ustaje tradicionalizam Dragoša Kalajića i obnova imperije. Dame i gospodo, braći i sestru, sestre, pomože Bog. Vajstina Vaskrse, skupili smo se danas da na dan slovenske pismenosti, odnosno dan Svetog Kirila i Metodija, dan kada su jeli svetitelji na narodnom jeziku prosijali staroslovensko rodnoverje i usmerili ga ka eshatonu, obasjaši ga jeli tom svetlošću koja vodi kroz istoriju, ka nadistoriji i ka spasenju, da se setimo i malo objasnimo i odamo počast jednom značajnom, a prilično nepravedno zapostavljenom Srbinu, Dragošu Kalajiću, slikaru, piscu, publicisti, novinaru i jednoj veoma značajnoj ličnosti i svakako jednoj od najosobenijih, neki bi rekli najkontroverznijih u zadnje četvrtini ili zadnje tri decenije 20. veka i početku 21. veka, koji je svojim tekstovima ostavio veliki i javnu delatnošću ukupno, televizijskim nastupima, publicističkom delatnošću, izdavačkom delatnošću, ostavio dubok trag u srpskoj kulturi, srpskom javnom mnjenju i srpskoj politici i praktično predstavljao čovjeka koji je usmerio intelektualnom i duhovnom smislu čitav jednu generaciju mladih srpskih momaka i devojaka, budućih intelektualaca, na kojima sada počiva savremena Srbija, Srbija današnjosti, Srbija budućnosti, a koja je još uvek neprepoznata u tom smislu. Ovde nas ovom prilikom kojom smo se okupili pre svega zanima odnos Dragoša Kalajića prema ruskom pitanju i njegove delatnosti, jer Dragoš Kalajić je u srpskoj javnosti pre svega poznat svojim tekstovima o novom svetskom poretku, načinu na koji Amerika od 45. godine drži okupiranu Evropu, evropske nacije, kako manipuliše njihovim podelama po principu divide et impera, i koja kao svoj konačni cilj održavanja svoje globalne pseudoimperije ima cilj rasparčavanja Rusije, uzimanja njenih rudnih bogatstava i stvaranja te globalne hegemonije, odnosno produžavanja njenog života za još barem nekoliko generacija, a mi smo na našoj koži jako dobro iskusili zadnje tri decenije kako se ta unipolarna hegemonija odražava na život i samosvest jednog naroda koji ima svoje istorijsko trajanje i svoju istorijsku sudbinu kao što je srpski narod. Ali pored tog njegovog pisanja po kome je on najpoznatiji, Dragoš Kalajić je dosta pisao u Srbiji o Rusiji, Rusiji na kolenima u vreme raspada Sovjetskog saveza, u vreme tranzicije od ova Borisa Jelcina, približava nam je probleme i teškoće kroz koje je prolazila tadašnja Rusija i ukazivao na nadu, ukazivao na neke tragove otpora, pokušaj preokreta u Rusiji, na ličnosti, pojedince, grupe, ideje koje će kumovati tom postepenom ustajanju Rusije kome su se Srbiji 90. godine, kada su bili najtežim trenucima, nadali. Sa druge strane, on je Rusima, tim baš Rusima koji su tamo bili predstavili taj nosioce tog otpora, tog plamena koji se tek kasnije na prelazi 90. u 2000. godine rasponu se razgoreo i obnovio Rusiju kao što je to Dragoš i predviđao, ukazivao na srpsku borbu na razvalinama Jugoslavije, njihovo suprotstavljanje kreatorima novog svetskog poretka, na patnje koje se ovde nalaze, on je dovodio Ruse, ruske reportere, izveštače, kulturne radnike, pesnike, pisce, na ratišta, u Beograd, upoznavao ih je sa srpskim intelektualcima, sa srpskim javnim ličnostima i na taj način produbio srpsko-ruske veze. Osim toga, Dragoš Kalajić je imao i svojevrsnu intelektualnu i prosvetiteljsku ulogu i u samoj Rusiji, gde je zapravo i Rusije ohrabrivao i pisao tekste i otkrivao mnoge tajne stranice ruske istorije, taj način pomagao buđenje ruske samosvesti u tom porusu, u postsovjetskom periodu, tokom tih teških godina
katastrojke i tranzicije, kada se nije video kraj mukama Rusije i kada je pretila opasnost od raspada Rusije, on je njima rasvetljavao mnoge stvari, mnoge nepoznate stvari iz njihove istorije, iz njihove tradicije, iz njihove kulture. Tako recimo Jurij Lošić piše da je njegov prvi prevedeni tekst na ruski jezik Obnova ili propast Rusije, objavljena u literaturnoj Rusiji, izazvala pravi mali medijski potres u CK KPSSR do tadašnjem, gde su bukvalno od kancelarije do kancelarije ljudi išli sa šapirografa fotokopiranim primjerkom njegovog teksta i čitali tekst koji je govorio o pravim financijerima oktobarske revolucije i naravno govore da nisu Parus i Trotski ti koji su to sve samo vodili, nego samo koji su sprovodili, da za njih se nalazio Jakob Schiff i pravi nalagodavci na zapadu vezani za finansijsku oligarhiju na Wall Streetu, koji su zapravo finansirali i februarsku i oktobarsku revoluciju. Takvi tekstovi su bili zaista otrežnjujući i osvetljujući u tadašnjoj Rusiji i davali su jednu veliku nadu da će Rusija, spoznajući te tragične dane svoje prošlosti, smoći snage da prepozna u sadašnjici da se slična zamka sprema i da se iz tih takvih provalija zapravo treba izaći, okrenuti i krenuti jednim drugim smerom, a Dragoš Karadžić je bio čovjek koji je, kao što je to radio u Srbiji, u Rusiji ukazivao koji je to smer kojim Rusija treba da krene, da bi se podigla sa kolena, uspravila i krenula svojim samobitnim, sopstvenim putem, a to je njena kulturna tradicija, duhovnost i istorija. I to je veliki značaj Dragoša Kalajića, o kome je on pisao u već više puta večeras spominjenoj knjizi Rusija ustaje, koju on prvobitno hteo da nazove okupirana Rusija, ali onda je video da je to jedan pesimistički nastup i da zapravo je on prepoznao, detektovao jasno u ruskim krugovima među Rusima ideje, energiju, snagu, kulture, tradicije, vere, ostatke državotvorne ideje u određenim državnim strukturama, u određenim pokretima koji su tada nicali u određenim kulturnim krugovima i da će Rusija neminovno, s obzirom na njegovo poznavanje istorijskih tokova i duhovne morfologije i kulturnih procesa, s obzirom na svoje potencijale, i to ne samo one kojima svi govore na zapadu, privredni resursi, Sibir i tako dalje, vojni potencijali, nego pre svega duhovno-kulturnim momentom koji postoji u ruskom biću, a on je vezan za svetu Rusiju i ideju Trećeg Rima, biti taj koji će se neminovno podići i prevazići tu katastrofalnu situaciju u kojoj se Rusija tada nalazila. I mi vidimo da mu ovih tri decenije od kada je on pisao te eseje, sa prve više, pa su prvi eseje pisani još krajem 80. godina, a obavljeni 94. godine, daje za pravo i da on jako dobro i adekvatno detektovao zapravo gde su ti potencijali, koji su glavni problemi i čemu Rusija treba da se okrene ako želi da napusti taj put koji je nju vodi u ponoru, provalju, raspadju, uništenje istorijsko. I na kraju krajeva ukazuje ko su glavni neprijatelji, ukazuje odakle će doći naredni udari kada se Rusija krene da se uspravlja i čemu Rusija treba da se suprotstavi ako želi da podigne glavu i da ponosno nastupa dalje kroz istoriju kao baštenik te ideje Trećeg Rima, odnosno te imperialne tradicije koje je nosila carska Rusija, odnosno ruska imperija, ili u 18. veka kako se ona formalno nazivala. Tome je Dragoš Kalajić je govorio zašto će se Rusija, rekao je govorio, prva podići i suprotstaviti onome što se tada zapravo kolokvijalno već nazivalo novim svjetskim poretkom, po onoj čuvenoj tezi koju je George Bush izneo od 1990. godine na onoj jahti, mislim se Filadelfija zvala. A to je zato što je rekao, Rusija je pod komunizmom potonula najdublje u te procese suprotne svakoj tradiciji, svakoj ideji, svakome moralu, u potpuni nemoral, materializam, bogostupništvo i silama tih cikličnih procesa, kulturnih tipova njihovog opadanja. Rusija, pošto je najpre došla do samog kraja tog ruba provalije i opadanja, ona će se najpre izdići zato što su sačuvani ti spasonosni duhovni i kulturni potencijali. Tu vidimo ideje tradicionalizma kod Dragoša Kalajića. Tradicionalizam je Dragoš Kalajić baštinio i upoznao još u mladosti ovdje u Beogradu, pre nego što otišao do studije u Italiju, u krugovima medijale koji su zapravo baštinili umetničke i kulturne ideje predmodernih srednjovekovnih evropskih tradicija, a konkretno sa pripiscima tradicionalističke škole misli upoznao ga je po svemu sudeći Miro Glavurtić, koji je prevodio i čitao Rene Genona još tada kasnih 50. godina, verovatno Ilija Savić ima uticaj u tome, pošto ga Dragoš Kalajić često pominje kao svog najvećeg uzora među ljudima koji su pripadali medijali, to je naravno i Leonid Šejka, Beli Rus, nimalo neobično u celoj ovoj priči. Posle Dragoš Kalajić izgrađivao svoje tradicionalističke stavove u samoj Italiji dok je studirao na Akademiji lepih umetnosti, gde se temeljno upoznao sa tradicionalističkom mišlju, pre svega sa delima
Juliusa Evole, italijanskog najpoznatijeg desnog tradicionaliste, i praktično vidimo i po njegovom vokabularu, terminima koje koristi, nekim nijansama po kojim se Evola razlikuje od drugih tradicionalista, je Dragoš Kalajić ponajviše bio pod uticajem intelektualnim lektira Juliusa Evole, ali i drugih klasičnih tradicionalista, i mi vidimo u ovim esejima u Rusiji, kada on opisuje Rusiju, kada pokušava da pronađe ljude, projekte, pokrete koji treba da pruže taj otpor toj tim silama nihilizma, u toj katastrofi, katastrojici ruskoj u doba Jelcina, da on zapravo tu koristi ideje, parametre, termine, uvide, primenjuje tradicionalista. Šta su tradicionalisti i tradicionalistička škola ukratko? To je jedna intelektualna idejna škola koja se suprotstavlja modernim tokovima zapadnog sekularnog društva, njegovom obezduhovljenju i obezdušenju, koja smatra da je jedini pravi put za razvoj čovjeka kao ličnosti, zajednica, okretanje onome što oni nazivaju tradicija sa velikim T, odnosno to su primordijalne istine sakrivene u mitovima, epovima, religijskim obredima, inicijacijskim i duhovnom životu regularnih tradicionalnih religija, njihovih učenja koje u svom jezgru, kada se ostrade oni delovi koji se tiču konteksta istorijskog razvoja i nastanka, su zapravo podudarna i koji pružaju ljudima parametre ispravnog moralnog življenja u tradicionalnom smislu. Dragoš Kalajić je smatrao da otkrivanje i prepoznavanje te tradicije i življenje po njoj ne predstavlja samo jedan intelektualni gnoseološki čin, nego pre svega duhovni poduhvat življenja u skladu sa tim vrednostima, čime se čovek ne samo intelektualno, nego potpuno postupno transformiše i pretvara u diferenciranu ili kako se to on kaže, integralnu ličnost, celovitu ličnost. To je zapravo ono što pravoslavna hrišćanska tradicija naziva teozisom, oboženjem, razvojem, duhovnim razvojem i rastom ličnosti. U tom smislu, Dragoš je, tragajući za svojim ličnim duhovnim rastom, interesujući se za istoriju umetnosti, civilizacije, kultura, proučavajući te negativne tokove nihilizma koji pre svega su uzeli maha na zapad, a potom se proširili na druge kulture i tradicije, je svojim duhovnim razvojnim putem došao u poziciju krajem 80. i 90. godina razvaljene Jugoslavije i da brani srpsku stranu i da za glavnu uzdanicu preokreta u tim duhovno-istorijskim tokovima prepozna Rusiju. Šta je on to u Rusiji vide, osim ovog što smo rekli da ona najdublje potonula, pa će najprije potići? Da su njeni kulturni i duhovni potencijali, pre svega ta imperialna ideja koja se prenela iz Carigrada na sever u Moskoviju u 15. veku, su taj duhovni kapital koji je zapravo inherentan i koji predstavlja osnovu imperialne ideje Evrope, evropskih naroda, koji na jedan ispravan tradicionalni hijerarhijski način ustrojavaju političku zajednicu od ozgo naniže, od duhovnog kao odbrambenom, pa naniže ka privredno-ekonomskim. I on smatra da je prava verodostojna zajednica naroda, mnoštva naroda u tom imperialnom smislu, gde naravno pod imperijom ne podrazumevamo počinjenost naroda nekoj apsolutnoj vlasti i moći, ličnoj ili grupnoj, koja želi samo da ovlada horizontalom sveta, nego koja ustrojava svoje funkcionisanje, život i svoj cilj na osnovu duhovne vertikale. To je ono što je Dragoš, u što je Dragoš verovao i u što su manje više verovali svi glavni tradicionalisti od Genona, Fritjofa Šona, Kumara Svamija, pa i njihovi sledbenika sa nekim malim izuzetcima, kao što su nama dobro poznati, ili Mirče Eliade, Evola ili Hosein Said Nasr. On je verovao da je Rusija baštinik tih ideja, tih potencijala, i da je, s obzirom da je ona da su udari novog svjetskog poretka i sila nihilizma u Rusiji najdublji, najjači, upravo zato što tu postoji potencijal, jedno jezgro, ali i materijalna osnova kontinentalno u tom heartlandu evroazijskog kopna, koja može, ako se konsoliduje, da pruži odlučan otpor i predstavlja jednu osovinu obnove tradicionalnih društava, zajednica, njihovih političkih stremljenja, ciljeva, identiteta i pojedinaca i porodica i tako dalje. I vidimo da je zapravo u ovih 30 godina istorijski tokovi su jednim delom išli u skladu sa Dragoševim predviđanjima, zapravo jednim dobrim delom su išli u skladu sa Dragoševim predviđanjima. Naravno, on je tu rusku samosvojnost i samosvest tom imperialnim osnovama pokazao da ona je zapravo supranacionalna, da nije u ovom etničkom smislu, pa čak i u tom rasnom smislu o kojem smo malo pre govorili, tom euroarijskom, iako je Rusiju on smatra za pradomovinom indoevropskih naroda, i to sa puno osnova, pozivajući se na razne učenja, pre svega ona Balgadara Tilaka iz Artičke pradomovine Veda i tako dalje,
smatrao da su, da je prostor odakle su potekli do evropski narodi, zapravo Rusija, odnosno da su polarni prostori Rusije, ali on je smatrao da je suštinski zapravo duhovni kapacitet po cijelu Rusije da ne bude isključiva nacionalna država ili rasna država po tim etnički sekularnim kriterijumima, nego da je duhovna komponenta zapravo vezana za duhovnu tradiciju, istinoljubivost, ono što je povezuje sa drugim narodima, i to ne sa samo indoevropskim narodima, nego sa svim narodima kod kojih postoje sačuvane jezgre predvodnih tradicija, ono što tradicionalisti nazivaju tradicijom sa velikim T. I da je njihova politička ideja, ideja Svete Rusije, ideja imperije, nije ta isključiva nacionalna država, mehanička država, nego nešto dublje, duhovno, oslanjeno na jednu vertikalu, i da je jedinstvo vlasti po tom pravilnom kriterijumu tripartitne države, kako je proučavao u predvodnim vremenima kao prototip jedan pojednostavljeni Georges de Mézil, gde govori da postoji ona sloj duhovni, sloj odbrambeni, odnosno vojni, i ovaj privredni, da oni moraju biti hijerarhijski ustrojeni i da nikako ekonomsko-privredna sfera ne može da bude dominantna nad političkom i nad duhovnom, nego naprotiv, da jedinstvo duhovne i političke sfere mora da dominira nad privrednom i ekonomskom zajednicom, ako to društvo i taj sistem politički, životni, svakakvi, umetnički, kulturni, želi da bude verodostojan i da funkcioniše na ispravan način. U tom smislu je Dragoš Kalajić, naročito u eseju koji se nalazi u knjizi Rusija ustaje kao obnovi slovenske imperije, dao jedan model po molbi tadašnjeg poznatog ruskog pisca Valentina Rasputina kako bi trebala izgledati ta potencijalna sveslovenska imperija, gde je on pokazao kako Rusija čak i kada se obnovi ne treba da funkcioniše na principima predstavničke sekularne demokratije zapadnog tipa, koja zapravo reprezentuje u tom predstavničkom smislu samo jedan segment ekonomske klasti tog društva, nego da treba zapravo funkcioniše na sabornom principu narodnog svejedinstva, gde bi u predstavničkim domovima trebali da budu prisutni predstavnici svih staleža i slojeva, znači ne samo političkih partija, i da zapravo treba insistirati ka referendumskim izjašnjavanjima da su to glavni oblici sabornosti, izražavanja sabornosti po raznim pitanjima, i da naravno ne treba zanemariti ni priču o jedinstvu, a ne samo podelama i granama vlasti koja je na zapadu dosegla svoj maksimum u 19. i 20. veku, a koja se sada u 21. veku izokreće tako što zapravo imamo dominaciju izvršne i sudske vlasti nad zakonodavnom, onom koja legitimizira svoj crpi iz posredničke demokratije parlamentarnog tipa. Tako da, kada se sabere i oduzme, vidimo da je Dragoš Kalajić u knjizi Rusija ustaje, gde su sabrani ti njegovi glavni tekstovi vezani za Rusiju, vrlo jasno i tačno uočio tačke otpora, procese koji se odvijaju tada po sovjetskoj ili jeljcinovskoj Rusiji, da je vidio potencijala obnove, da su se ti potencijali pokazali spasonosnim, i da je ono što smo videli u 21. veku od dolaska Putina na vlast u Rusiji, to je koncept suverene demokratije, zapravo ne u punoj meri, ali u jednom osnovnom smislu, u smislu da politička vlast i duhovna vlast u svojoj simbiozi, to je ono što se, jel, kod pravoslavlja zove pravoslavnom simfonijom, skladom između crkve i države, treba da drži pod kontrolom privredu, ekonomiju, koji u liberalnom kapitalizmu, naročito ovom neoliberalnom, koji zapravo nije liberalan, nego je zapravo monopolski i korporativni, poprima čudovišne razmere i razara svaku zajednicu, svako zajedništvo, svaku istorijsku svest, svaku čak i ličnu svest, pretvarajući na puku individu koja se stalno, klat između ove dve binarnosti postaje nebinarno u krajnjem ishodu, kao što smo imali prilike da vidimo na razne načine u zadnje vreme u medijima, pa i na Eurosongu kao telotvorenju anti-Evrope, koje je sigurno se Dragoš gnušao. Što se tiče njegovih ideja o sveslovenskoj imperiji, o tom vidu predstavništva, ono naravno nije ostvareno, kao što nije ostvareno jedinstvo slovenskih naroda, a zašto? Zbog uskogrudosti drugih slovenskih naroda, koji su u tom sekularnom nacionalizmu, pa i biološkom rastom nacionalizmu, pronašli alternativu umesto u duhovnoj orijentaciji sobstvene nacije. To najbolje vidimo u ukrajinskom ovom šovinizmu nekog pseudo-arijanskog tipa koje poprima farsične oblike i koji se suprotstavlja ruskoj imperialnoj ideji, koju ona smatra za azijatsku, ne indoevropsku, problematičnu, multikulturalnu i tako dalje, ne videći da zapravo kristalno jezgro ruske ideje i državotvornosti, odnosno ta njihova vernost Rusiji, rusijanstvu i državi, je zapravo duhovna, i ta država nije onaj mehanički Leviatan o kome piše Thomas Hobbes još na početku novog veka i koji je metastazirao u 20. i 21. veku ovim modernim, takozvanim minimalnim državama, od kojih nema ništa maksimalnije u svetu. Tako da se ta njegova vizija
preobražaja države u Rusiji nije ostvarila u puni meri kako bi on to želeo, ali suverena demokratija savremene Rusije zaista ide u tom pravcu i sad ćemo vidjeti da li će se u ovom ratnom kovitlacu koja, gde se Rusija definitivno iznuđeno, naravno, suprotstavlja zapadnim uticajima, oligarhiji, plutokrati zapad i tom Leviatanu u Severnoatlantskom, da li će ona kroz tu vatru i oganj iskovati tu novu elitu koja će rusku državu zaista se obraziti tim idealima berlinskim, vertikalnim, koje baštini Ruska imperija, Sveta Rusija i Ruska ideja. Sve u svemu, ako podvučemo crtu, možemo da vidimo da tradicionalizam Dragoša Kalića bio više nego adekvatan da prepozna u tadašnjoj Rusiji procese obnove Rusije, procese koji će se kasnije dešavati, ko će biti glavni neprijatelj Rusije, sa kakvim će se iskušenjima Rusija kasnije susretati i odakle može da dođe spasonosna alternativa savremenom svetu. I to se u dobroj meri ostvarilo. Oni koji naravno u potpunosti dele njegova idejna uverenja znači tradicionalističke škole misli iz 20. veka, pre svega Rene Genona i Juliusa Evola, reći da je Dragoš bio pravo zato što je ta ideja i njihov koncept i viđenje sveta i istorijskih tokova potpuno pravo. Ako pak mi posmatramo njegovo pisanje sa pozicije pojedinih tradicija, recimo sa naše pravoslavne tradicije, mi ćemo zapravo doći na jedno slično stanje što je Dragoš adekvatno primetio dosta toga tačno i detektovao jedne tačne procese, možda im nije video dovoljno duboke uzroke i tačno nije video njihove konačne ishodišta, ali u svakom slučaju je on sa svojim znanjima, koje su bila zaista ozbiljna, negde i kolosalna, uspeo da, poput nekog, ajde kažemo, kontinentalističkog mislioca Euroazijskog Kolumba, da tragajući za Hiperborejom, svojom idejnom, zapravo otkrije svetu Rusiju i njeno katehonsko naznačenje. Hvala. Zahvaljujem se doktoru Aleksandru Gajiću koji vam se obratio temom Rusija ustaje, tradicionalizam Dragoša Kalajića i obnova imperije. Zamolit ću našeg gosta, doktora Mišu Đurkovića, da vam se obrati sa temom Kalajićevo otkrivanje Rusije. Izvolite. Spasibo vam. Dragoje, sam ja Kalajić, dragoji druzija i dragoji Georgi Nikolajević, ja čustuju se dolžnim na dna svijatih Kirila i Metodija poblagodarit i poprivetstvovat vas i poblagodarit da očin agromnu vazmožnost stat zdjes i govorit ob izvesnova srpskava hudožnika, filozofa i delatela Dragoša Kalajića, katori navjerno zdjelal očin mnogo po konstruirovanju snova srpskih i ruskih svjazi. I naravno, posle mog fantastičnog ruskog, da se našali malo, ali od srca sam zaista imao potrebu da na ruskom zahvalim našim prijateljima za mogućnost da na dan sve slovenske pismenosti govorimo o Dragošu Kalajiću, koji je zaista verovatno najvažniji čovek što danas uopšte ruski i srpski ljudi otkrivaju ponovo i to mogu da kažem, radi se o jednom ozbiljnom talasu, ali o tome ću nešto kasnije. Dozvolite mi još jednu rečenicu pre nego što krenem sa ovim izlaganjem. Dakle, sada se nalazimo otprilike pola godine nakon zaista, što bi Rusi rekli, zamećateljnog skupa koji su Sonja i Bane pre svega napravili i upriliči nam jednu veliku radost i privilegiju da posle dužeg vremena od jedne sjajne ekipe ljudi, poklonika i poštovalaca dela Dragoša Kalajića, ponovo čujemo mnogo o njemu, naravno pričam o onom sjajnom skupu u kinoteci i evo 6 meseci posle toga imamo mogućnost da se ponovo okupimo i da obradimo jedan važan deo Dragoševog dela sa idejom da naravno i preko naših uvaženih koleginica koje su malo pre govorile i sa svim izveštajima koji će i na ruskom jeziku otići i na nekim ruskim kanalima
ponovo probamo da probudimo i važan interes u okviru same Rusije za ono što je Dragoš pre 30 godina radio i kada je mnogo pre mnogih Rusa, kao što su prethodnici već rekli, video tu Rusiju koja ustaje. I da vas obradujem samo, u međuvremenu urađeno je dosta i u praktičnom smislu. Blizu je kraja, koliko znam, zbornik radova koji su tada bili izloženi, koji će kod jednog našeg uvaženog izdavača zajedno sa jednim izborom Dragoševih dela se pojaviti. Postoje pripreme i drugih bitnih dela, dakle, kao što je Sonja malo pre rekla, očekujemo da sledeća godina zaista bude godina ponovnog objavljenja Dragoševih dela i mislim da se odmaklo već i sa pripremama za početak sabranih dela. Što je zaista ono što je najvažnije, da ponovo te knjige možemo da vidimo, čujemo, pročitamo i da mladi ljudi, kojih Bogu hvala ponovo ima ovde sa nama, iz prve ruke mogu da vide ono što je zaista dugoročno i vredno. Tek dve godine nakon objavljivanja svog remek dela Smak sveta, koji u formi rečnika osnovnih pojmova, odnosno toponima raspada savremene civilizacije uz 62 ilustracije, pokazuje opšte kretanje ka gubljenju smisla i nihilizmu, Dragoš Kalejić odlazi u Rusiju da bi intervjuisao Ilju Glazunova. Ispod razorenih ostataka real socijalizma i bednih pokušaja da se imitira već umrla moderna zapada, Kalejić otkriva istinskog majstora koji gradi novu, autentičnu narativnost, duboko utemeljenu u sopstvenu tradiciju i vrlo svesno okruženje u kome nastaje. U ovom intervju dva duhovna sabrata objavljenom 1981. godine u doba kasnog brežnjevizma i tek sahranjenog Broza izranjaju Dostojevski, teza o kabalističkim osnovama apstraktne umetnosti i duboka posvećenost izvornoj Evropi, njenoj umetnosti, tradiciji i smislu koji potanja ispod oba tadašnja sistema. Iako je diskurs razumljivo prilično oprezan, intervjuje programski i otvara sve one važne teme koje će Kalejić kroz česte posete i sopstveni dijalog sa društvom tranzicione Rusije daleko intenzivnije i slobodnije otvoriti od 1989. kada ponovo odlazi tamo. Ovaj njihov susret je imao ozbiljnu simboličku notu ponovnog susreta izvorne Rusije i izvorne Srbije posle više od pola veka. Naime, prirodne veze koje su trajale između naših naroda i elite počele su da se krune još pri kraju 19. veka kada su srpski intelektualni život preuzele takozvane Parizlije i kada je nakon pobede Vukove reforme zapravo samo crkveni sistem nastavio da održava kontinuitet ranijih veza. Srpska kultura se uveliko okrenula podržavanju zapadnih izvora, neprirodno smanjujući kontakte sa Ruskom. Posle 1917. ta Rusija nestaje, a njeni posljednji izdanci šire se u izbjegličkim talasima, dakle širem Evrope, naravno i kod nas. Za razliku od savremenih kvazi kulturnih produkata koje rusku imigraciju pokušavaju da nam predstave kao pionire kavačko-škaljarske civilizacije, Rusi su ovde formirali zagraničnu crkvu, moderni arhitektonski izraz, vrhunske baletske i operske škole, brojne katedre na kojima su Ostrogorski, Trojitski, Spektorski, Pjotr Struve i drugi velikani formirali naučne osnove od kojih u velikom meri i dalje živimo. General Vrangel je, da se podsjetimo, po sobstvenoj želji večni počinak pronašao na nekoliko stotina metara od nas. Posle Drugog svetskog rata sovjetski i domaći komunisti su zajedno počistili poslednje ostatke i tih civilizacija i veza, doneseći u kratkom periodu 1948. svoj socrealistički pogled na svet. Nakon toga se i ti kontakti cepaju i Jugoslavija u potpunosti ulazi u zapadnu, kulturnu i svaku drugu sferu. Otud je ovaj odlazak Kalejića iz 1981. simbolički izuzetno važan, jer nagoveštava proces koji će se od 1989. otvoriti, a tek poslednjih godina dobija kulminaciju. Proces ponovnog međusobnog otkrivanja i upoznavanja svete Rusije i tradicionalne Srbije. U predgovoru za zbirku članaka iz 1994. on između ostalog vrlo jasno definiše svoj posao obnove veza. Citiram, knjigu Rusija ustaje moguće je čitati kao jedno svedočanstvo o obnovi organskih i sudbinskih srpsko-ruskih veza što potiču iz dubokih osjećanja srodnosti i istorijskog zajedništa. Zatvoren citat.
i dode da je uzrok skoro vekovne pocepanosti i izostanka tih veza činjenica da su i tamo i ovde vek pojele razne internacionale, odnosno ideologije uvezene sa zapada koje su preko pseudoelita nanele ogromnu štetu i Rusima i Srbima i uspele da nas odalje. Kada govorimo o Dragoševom odnosu prema Rusiji, dva su naime dela na koja moramo da se oslonimo. Jedno je zbirka tekstova objavljena prvi put 1994. godine u Šamcu, usred ratnih napora u kojima se Republika Srpska nalazila, a drugo je sinteza evropska ideologija koja se pojavila zajedno sa drugim izdanjem knjiga Rusija ustaje, obe u izdanju počivše knjižare Nikola Pašić. Rusija ustaje trebalo je, kako autor napominje na početku, da se zove okupirana Rusija. U zaista antologijska prva dva pasusa on objašnjava da je odustao od ove deskripcije o kojoj je Saša govorio, ove dramske tragedije u koje je plivala tranziciona Rusija i opredelio se za normativni i proročki naslov pod kojima poznajemo ovo delo. Da citiram, reč je prevashodno o traganju za znacima, ličnostima, idejama i pokretima otpora ustanka Rusije. Ovaj metod je strahovito važno uočiti i istaći. Dok je srpski narod stradao pod sankcijama i u direktnom frontalnom sukobu sa svojim komšijama, kao proksijima zapadnog sistema, koji se kasnije i direktno umešao i otvoreno pokazao za stoji iza svega, u Rusiji je narod stradao od svojih pseudoelita koje su ga pod naletom zapadne ideologije i okupacije vratile na predmoderni nivo u pogledu očekivane dužine života, statusa zdravstvenog sistema, morala i sličnih pokazatelja. U periodu kada smo mogli samo da kukamo i mi i oni i da naričemo što je Rusija tako slaba, Kalajić je vrlo svesno uočio procese koji će neumitno 15. godina kasnije dovesti do obnove Rusije i njenog povratka na svetsku scenu. Ta Rusija će već moći da zaustavlja u Savetu bezbednosti rezolucije ulasku Kosova u Ujedinjene nacije, o Srebrenici, da menja granice, da stvara alternativne globalne saveze, da brani Republiku Srpsku itd. Tu Rusiju je Dragoš uspeo da vidi iza krhotina, da je nasluti i ocrtao u svojim prilozima objavljivani mahom u dugi i nastalim tokom brojnih putovanja u Rusiju tada, što je uključivalo i dovođenje patriotskih intelektualaca u Srbiju, u Srpsku krajinu i Republiku Srpsku. Autor pokazuje začuđujuće poznavanje istorije i tamnih strana Rusije izvlačeći paralele sa tadašnjim stanjem. Na tim stranama može da se pročita kako je Wall Street finansirao navodno proletarsku revoluciju, kako se Rusija branila u Stolipina i cara Nikolaja i kako je poklekla pred velikom zakulisnom akcijom najmračnijih zapadnih sila koje su delovale preko agenata uticaja u samom sistemu Rusije. Takođe otvara se mučno, teško i složeno pitanje odnosa ruskih Jevreja prema samoj Rusiji i uočava se kako, kao i pre revolucije, ponovo jevrejski deo zajednice ovladava bankama, finansijama, medijima i krupnim resursima. Taj problem će tek nekoliko godina kasnije veliki Solženjicin obraditi detaljno u dvotomnom delu Dva veka zajedno. Kalajić u njemu piše jedan od prvih političkih eseja pokazujući da Solženjicin nije samo veliki pisac, nego autentični mislilac koji traga za pravcima obnove autentične ruske kulture i politike naspram pukog samoubilačkog podržavanja Zapada. Radi se o godinama inače kada Jelcin usvaja ustav napisan u američkoj ambasadi u kom je na sramotu zapisana i danas važeća zabrana ideologije u Rusiji. U svojoj potrazi za stvarnom Rusijom, Kalajić doživljava i razočarenja, sreće šarlatane, kontroverzne ljude i tako dalje. On odlazi, na primjer, kod Dimitrija Vasiljeva, tada čelnika organizacije Pamjat, i u dva nastavka čitaocima Duge predstavlja ovu tada važnu pojavu na prostoru patriotske desnice. No vidi se da uprkos mnogim zanimljivim tezama koje se od ovog čoveka mogu čuti, nije zadovoljan ukupnim utiskom onoga što čuje, kao i pozarstvom. Slično je i sa Ruskojem i pre svega ljudima koji pokušavaju da tumaraju u mraku tadašnjeg političkog sistema. No s druge strane tu su i ljudi poput Viktora Šafarevića, čuvenog matematičara, autora znamenite knjige Rusofobija, pukovnici, kulturni stvaraoci, arhijereje Ruske crkve i drugi vredni ljudi koji u okviru svojih limitiranih mogućnosti pokazuju razumevanje za srpsku braću i pokušavaju da pomognu uspostavljanje takvih veza. Jedan od motiva jeste pokušaj obnove panslovenstva, uprkos svesti da su mnogi od Slovena katolika zatrovani rusofobijom. Ova tema se često ponavlja posebno u razgovorima sa Valentinom Rasputinom.
Pri opisu ovog haosa u kome se Rusija nalazi, Kalajić jasno koristi svoj regularni diskurzivni normativni okvir dobijen od Evole i evropskih tradicionalista. Iz knjige saznajemo kako su novi vladari kupovali svoje mesto u nastajućem sistemu. Jelcin je lično naredio rušenje Ipatijevskog doma, na primer, a mnogi novi heroji kapitalističke tranzicije su dojučerašnji komsomolski rukovodioci. I saznajemo takođe da su kao u bolševičkoj revoluciji opet na glavnim mestima ne Rusi, već pripadnici raznih manjinskih naroda koji pod senkom Jelcina i uz podršku stranaca vladaju tom imperijum u raspadu. Glazunov pokazuje kako na ruskim televizijama nema Rusa urednika, na primer. Kalajić nepogrešivo naglasak stavlja na duhovnu i vrednosnu okupaciju i razaranje sistema vrednosti što uviđuju velikani poput Mihalkova sa kojima se sreće. Kalajić pravi paralelu sa raspadom Ruske imperije kada je veliki deo aristokratije podlegao sireninom zovu slobodnog zidarstva, čiji je okvir iskorišćen za subverziju i političke ciljeve. Rukopis se završava zapisima o poseti ruskih intelektualaca borcima na srpskom frontu i znamenitim intervjuom sa Aleksandrom Duginom, objavljenim inače u časopisu Naše ideje. Naracija o Rusiji, njenoj sudbini i mestu u Evropi i savremenom svetu zauzima i značajan deo u Kalajićevom testamentarnom delu Evropska ideologija. Evropska ideja je ideja stare, tradicionalne, na duhovnosti utemeljene Evrope, za Kalajića nužno podrazumeva objedinjen evropski prostor od Atlantika do Urala, dakle sa Rusijom kao integralnim delom, a oslobođen američke okupacije pod kojom se nalazi od 1945. godine. No osim problema u Evropi, Kalajić se osvrće na to kako je ruska inteligencija još u carskoj Rusiji prihvatila razne ideološke aspekte sistema kontrainicijacije. Fantaziranje o pomodnim promenama dovelo je do poplave satanskih ideologija poput anarhizma, komunizma, raznih oblika socijalizama itd. Ova fascinacija nastavila se sve do današnjih dana kada su veliki delovi urbanih elita fascinirani svime što se može pokupiti od Manhattana do Londona, kako potrošačkim društvom, tako i takozvanim LGBT i gender narativima. Kalajić, sledeći Zjuganova, pokazuje međutim kako su se i među komunistima uočavala dva modela, od kojih jedan pokušavao da zadrži imperijalno veliki državni okvir, a drugi prosto nastavio sistem razaranja zasnovan na okultnim sistemima mišljenja, prevodeći ga u praktične zakone različitog tipa. Na ovim stranicama vidimo i njegovo vrlo solidno upoznavanje ruskih autora i mislilaca koji su se bavili Evropom, promišljanjem sudbine evropskog čoveka. Dakle, Dostojevski kao mislilac, Leontev, Berđajev, ali Karamzin, Aksakov, Kirijevski, na primer, spadaju u literaturu koja u tom trenutku ni u samoj Rusiji nije još bila u potpunosti rehabilitovana i integrisana u sistem mišljenja, da ne govorimo o univerzitetima. Rusi su čak i danas, nakon svih lomljavina i poniženja po Kalajiću, od svih evropskih nacija najbližih hiperborejcima, kao dostojanstveno hladnom idealu evropskog čoveka za misaonu tradiciju koju je Dragoš pripadao. Stranice u Rusiji su informisane, dobronamerne, pisane na poetski način. On prihvata naraciju prema kojoj je prihvatanje stranaca za vladare bilo način da se izbjegnu unutrašnji sukobi, a kada govori o prihvatanju hrišćanstva insistira na tome kako su Rusi umjesto prinuda izabrali veru, kako on kaže, po estetskoj suštini. U isto vreme Rusija se tumači kao nepobeđena imperija koja kao takva ima legitimno pravo i mesto u širem okviru evropske imperije. Kalajić još tada jasno vidi da evroatlantski levijatan nema nameru da stane u svom procesu instrumentalizacije nacionalizama protiv ruske imperije i ruskog naroda, na sličan način na koji su i drugi nacionalizmi bili instrumentalizovani pre svega protiv Srba na ovim prostorima i što vidimo i ovih dana u aktivnim dešavanjima. On podsjeća da su tokom hladnog rata Amerikanci posticali sve vrste nacionalizama, osim naravno ruskog, koji je kao i srpske Jugoslavije bio određivan kao neprihvatljiv i kao nešto što treba iskoreniti. Otud i toliko rada na ukrajinskom pitanju i posticanju odvajanja stanovništva ove republike od svoje ruske matice, ruske kulture i ruskog pravoslavlja.
To se naravno ne zaustavlja na granicama sadašnje Rusije, već postaje jasni planovi čiji izvor je autor citira da se rasturi i federalizuje sama Rusija, da se podeli na niz nezavisnih država jer je i dalje, kako se kaže, previše velika i opasna po svoje susede. Potpuno identičan diskurs čujete kad je Srbija u pitanju. Čak i simbolički jedno od poglavlja koje zatvara i sintetizuje knjigu nosi naslov Rusko pitanje. U njemu Kalajić precizno uočava kontinuitet ponižavajućih odnosa evropskih lidera prema Rusiji i stalne napore da se one izbaci iz Evrope simbolički, kulturološki, politički ili najbolje vojno porazi. Kako to ilustruje dokumentom američkih službi iz 1948. godine, jasno je da je komunizam naprosto korišćen kao pokriće za mnogo dublju tradicionalnu rusofobiju. Tamo se kao okvir za tretman Rusije, čak i one nekomunističke, traži da nema nikakvu ozbiljnu vojnu moć, da ekonomski silno zavisi od spoljnog sveta, da nema vlast nad glavnim nacionalnim manjinama i da bude otvorena za fizičke i druge utjecaje sa zapada. Ovoga se zapadni lideri, nažalost, i dalje pridržavaju uprkos nezadovoljstvu naroda nad kojim vladaju. Da zaključimo, bavljenje Dragoša Kalajića Rusijom bilo je vrlo pasionirano tokom poslednje dve decenije života. Iako formiran na zapadnoj literaturi, vrlo lako je ovladao centralnim pravcima ruske političke, geopolitičke i ideološke misli do nivoa da je bio sposoban da hvata čak i važne marginalne tendencije i da u njima prepoznaje pravce budućeg razvoja ruske državne politike. Uz to, bio je veliki poznavalac ruske književnosti, pa i slikarstva i svake visoke kulture koje je počeo da prenosi kod naših čitalaca, kao i imena ovih gore citiranih ruskih mislilaca. On je svakako jedan od ljudi koji su ono ludo, ratno i tranzicijono vreme učinili najviše da se Srbima ponovo otkrije stvarna, ali i sveta Rusija i da postaknu talase mladih generacija da upoznaju rusku kulturu, uče ruski jezik ponovo, putuju u Rusiju i da zapravo svi zajedno posle skoro veka otkrijemo jedni druge i otkrijemo stvarnu, ali i onu dublju i višu svetu Rusiju. Hvala. Zahvaljujem se doktoru Miši Đurkoviću sa temom Kalajićevo otkrivanje Rusije. Dan je svetih Kirila i Metodija. Sveti otci pravoslavne crkve, mnogi sveti otci, u mnogim drevnim vremenima jasno su opominjali i govorili o vremenima koja dolaze. Čini se da im nismo posvetili dužnu pažnju. Nismo ih čitali, zanemarili smo ih. Sada kada su ta vremena došla, 20. su godine 21. veka, zbunjeni smo, uplašeni i dezorijentisani. Treba nam pomoć. Možemo je naći. Jedan slikar, filozof, sjajni mislilac, pre više od 30 godina savršeno je video naše vreme. Dragoš Kalajić, možda treba posegnuti za njime i za knjigom koju je napisao, a o kojoj smo večeras u priličnoj meri govorili, Rusija ustaje. Poštovani prijatelji, hvala vam što ste svoje vreme izdvojili za susret u Ruskom domu ovde u Beogradu i što ste prisustvovali tribini Dragoš Kalajić i Rusija. Posebno se zahvaljujem našim učesnicima Nataliji Naročnickoj, Jeleni Bondarjevoj i našim sjajnim delatnicima Draganu Ćirjeniću, Aleksandru Gajiću i Miši Đurkoviću. Želimo vam svako dobro.